Izvinite, molim vas, nego završava se ova sezona Zadruge, pa pokušavam da namestim da ova fotelja nikom drugom ne odgovara. Aj, pokušaj da ispričaš vic. Ali nisam uspio da ga pronađem, brate, ne mogu se setiti. Ja ne mogu da vjerujem. Ma, znaš kako ide? Otišao Bodiroga da kupi neki kombajn, znaš, nešto. Neke mašine, hoće se bavi poljoprivredom, znaš. I što, svratio nešto ono, u Novi Sad kod nekog ono, čoveka, ima te priče. I s njim završio posao, potpisili ugovor i kaže, oj, gospodin, idem u kafanu, popio. Kaže, Bodirogam, stvarno ne idem u kafane. Ono. Znaš, ne idem, ne idem u kafane, izvinite, molim, ma daj, potpisali smo posao, napravili pare, daj u kafaru, popio što. Kao Bodiroga, kao, gospodine, ne idem stvarno u kafane, nema vrema, ma daj, popio što. I kao, ajde, dobro, Bodiroga, znaš, ode s čovjekom u kafanu, uzo kombajn, ono, napravio posao, znaš, ovo je gospodin da časti, uzo pare od Bodiroge, kapiraš, i sad sedno oni u kafanu i priđe, konobar na naručenu rakiju, ovaj kao, ne pijem, znaš, Bodiroga, ne pijem, kao vodu, ovaj kao, ma daj vodu rakiju. Stvarno, ne vezi, tu se oni, okej. Okay. I priđe jedan lik, vidi, znaš, da je Bodiroga, priđe Javić, kao, Bodi, kralju moj, kako si on, kao, okej. Okay. Ovo je sedi, ovaj čovjek, kao, tjena. Priđe neki, prolazi neki drugi lik, vidim Bodiroga, kao, o, kralju, može slika, ovaj, kao, može, kao, slikaju se oni, ne. Tako treći, četvrti, peti, sedi ovaj batica već, popio 6-7 rakije i kao, a je li, a, ne ideš u kafane, a? Dobar, star, ali dobar. Idemo, bre! Ajmo dalje. Ja, koliko je jako. Ako nemamo te, ili imamo telefone ili nema potrebe za tim, a? Pa ne, najbolje je sad. Šta kažeš ti? Sad je prava vrijeme za pregled jedan, a? Vrijeme, sad ostavimo ih u dobrom raspoloženju. Ajmo. Puštamo pregled. A jer nisu kvalja. I boli te na mene. Da, ne boli me, zvao sam te. Moli me pitaš što sam te zvao, rekao sam ti, odgovorio si ti lepo, ajde. Šta ajde? Lepo sam ti odgovorio, bre, što sam te zvao. Što, što to radiš onda? Ma mrsu, neka! Ne mučim te, Bog te jeba, žao mi te! Ti me ubijaš! Ma, ti me ubijaš, ostavi me! Ostavi me! Žao mi te da se ponašaš ovako! Ne! Žao mi te da se ponašaš! Ne radi to, ej pre jut! Alo, žao mi je, da ću ti pomognem! Ostavi me na miru više! Ostavi me! Ko te dira, Maju? Ostavi me, uništi mi život! Uništi mi me! Ko te dira? Ko te dira, pričam sa tobom normalno. Pusti me! Žao mi je da si takva, šta je s tobom? Uništi me! Šta radiš to? Uništi me! Jeli, pitam te šta radiš to? Nisam te... Žao mi te gledam tako, jer razumeš? Jel kapiraš? Jel kapiraš? Ajde, ajde s nama. Znači si takav prema meni. Nisam ja koć, meni je tebe žao, čoveče. Nisam takav prema tebi. Žao mi te, vidiš da mi te žao. Zato sam te zvao, zato što mi te žao. Kapiraš? Jel kapiraš? Ne boli me, kako me boli uvo. Ne bi dolazio, ne bi se nervirao da me boli uvo. Šta me boli uvo? Zašto si me zvao i sažaljenja, si me zvao? Nisam te zvao i sažaljenja, zato što te volim, zvao se te. Volim te, ali vidiš šta radiš pre čoveča. Ajde. 20 i 41. Je li lekla ova? Jeste, i ona. Hm? I on i ona. Šta će, ona nije dobra. A misliš da je njoj dobra? Misliš da se nekome radi ovo što ona radi? Pa što ne pošalju kući? Joj, dobro. U govoru lepo piše.
kući se. Aj, nemoj ti pustiti. Šta? Šta nemoj? Na, dobro, nemoj meni tako to priča, tako o ljudima, jer ja ne volim to. Pričaj s nekim drugim tako o ljudima. Nije curi dobro, ako joj se može pomoć, pomogne se, ako joj se ne mora, žele moći da odbije. Što je ne pomognu? Što je ne daje psihijatri da pije lekove? Nego šta pije bromozepam, ne razumijem, šta njoj pomože? Od 1,5. Dobro, tako je i gotovo. Ti se ne sjećaš kakva si ti bila i ove sezone u momentima? Kakva si bila sa mnom u momentima? Sjećam se, nisam bila ni približno ovako. Ali si bila isto svakako. Ali nisam bila ni blizu ovog. Voda. Da nisi imala i ole prijateljice malo koje ste vraćale, Winkler i Aldo, Sandru, njih par, bila bi ti svakako isto. Nikad se ne treba takvim stvarima smijati, jel to Bog? Razumiješ? Ona se smijala. Prošle godine. A dobro. To ti je nauk da se ne treba smijati. Pa ko se smije? Ko se smije? Ne treba ni osuđivati. Ponoć i 20 minuta. Mislio se ovdje opustio, nisam bre vodio ljubav za 4 godine 40 puta ovdje. Ej, za 1200 dana nisam imao 20 puta seks za 4 godine. Unem ti se, to je to normalno, pa nije to smešno, bre. Pa nije upravo je ono, ja isto, ja te ne znaš, ja se, brate, pogubim, kunim ti se, ja osjećam da mi je potreban seks. Brate, mlada sam, nisam toliko bila seksualno aktivna, a imam potrebu, kako ti kažem, izdrižen mi je taj libido, kako se to zove. Meni se, brate, stvarno se, brate, pali mi nežno seks, pali mi. Ponoć i 55 minuta. Kad... A brate, šta da radim? Nisam se, ne znam ni sam šta da radim, brate. Ne znam. Ona ako ne bude sa mnom, će se ubije ovdje, bruže. Danas je svi dono. Ma da, ma, moraš se pomiriti, a vani moraš napolje napraviti neke stvari, ovdje ne možeš napraviti ništa. Ne vredi, brate, ne vredi opet danas krvničko udaranje. Ne možeš se napolje... Krvničko udaranje. Vidi, ako ju voliš, ne možeš se napolje... Ma nema, voliš, bre, druže, ja spuštam loptu, bre, prijatelju, šta je s tobom više? A dobro, ali ju i voliš. Spuštaš loptu, ali ju i voliš. Ne možeš reći da ju ne voliš. Dobro, pa volim, ali šta da radim, ovo da trpim. Ne možeš se ni napolje, se nećeš moći... Šta će da pusti da ode odavde, jel? Sad mene krivi za što pravi... Kapiraš? Mene krivi. Mene krivi, brate. Voliš nekog, šta da ja voliš? Volim, volim. Ali šta ću da ovo trpim napolju, jel? Ma ne možeš ovo trpiti. A šta ću da je pustim da ode opet odavde? Možeš se probati čuć njenim ocom. Šta ti treba ovo, bre? Si normalan i ti? Šta da pusti? Da nabija glavom u zidu ili da ode odavde? Znaš li sam da mu to samo pravi gore zbog deteta? Ma znam, ali meni pravi gore da se ubije ovdje, devojka. Isto mu je, Mina, 10 dana ovih zadnjih. Ma meni 10 dana ne znači ništa, Mina. Ne znači Mina. Mu ništa ovih zadnjih. Ništa, veruj mi, Mina. Ništa mi ne znači. Neće mu pomoći tih 10 dana oko pobiti, ničega. Niko neće ti biti... neće reći, ej, sad će te bijena. Ma neće do bolje biti ni 10 dana, neće normalno biti bolje. Šta god da uradiš, neće biti bolje. Neće ti biti, veruj. Niko ti neće reći, super si, ja mislim da će vam 10 dana da zadnji. Nema, to je, brate, to samo da predam kad izađe. Ne da predam, nego kad izađe, ide, brate, kod tate i čao. Joj, mi izludao, brate, tu, zna u kom sam stanju, miri se sad sa mnom, razumeš? Kad je vidio da me dovela do luda, što sam izgubila 3-mjesečni honorar zbog njega, juče, i sad mu žao ti, pa što si me dovela do toga da izađem bez dinara odavde? Ajde što, kriva sam i ko meni nije kriva, razumeš ti mene? Ma znam, ali oni su namjerno radili stvari. Ali sam ja nervno bolala, boli me dupe za pare, kako ja zdravlje da vratim u glavi? E, me razumeš? A njega boli... Evo, matara rukam, ja mu sad to pričam, da mi juče nije provocirao, ja ne bi popila 3-mjesečni honorar. Boli me, razumeš, ja sam, ne kažem, grešila sam, niko mi nije kriv. Brate, ovdje sam dala život svoj, nisam stala dan od kad sam muša. Kako god, najgora, najgora. Nisam, ovdje su neki prespavali reality. Ustano kažu, pa vidi, 2 pitanja negativna. Ja ne znam šta da kažem, da, tako, i ajte, tere. A ja?
Ne smeš da tučeš mene. Pa ne smem, znam. Ali oni su juče to namerno radili. Namerno su me dovoljali. Ajde, iskreno budu reći. Jesu namerno. Pa pretrpiš. Pa kako, Fran, da pretrpim u ovom stanju? Ti misliš da ja ne bi pretrpala da mogu? Evo, to te pitam. Odi, kada zađeš van, odi kod psihijatra nekog, odi kod šta. A 20 sati i 24 minuta, sve smo bliži trenutku kada treba da počne kviz. Tako da ako se niste prijavili za sad, pravi trenutak da zovete sad i da se prijavite na 06-77-300-300. Ako ne za večeras, onda za neki drugi dan, jer zašto ne, ako nas pratite i gledate sve emisije, već smo više puta spomenuli da ćete znati da odgovorite i na triviju, a i na pitanja 3x3, naravno jer su iz pregleda dana. Mi ćemo brzo krenuti na sljedeći pregled dana, ali prije toga došao je veliki trenutak. Panda je dobio diplomu. Zvali su me da izađem gore, ispred zgrade, iz asocijacije glupih viceva univerzuma i istraženog dela univerzuma zapravo. Rekli su, brate, svaka čast, mi istina, ovoliku istina. Količinu gluposti nikad u životu nismo vidjeli. Evo ti ova štafeta. Ovo je nešto što je ostalo, ovo se inače dele ljudima koji ispričaju baš glupe viceve i ovo je onaj ostatak onog velikog toalet papira. Ubrus je to sve. Pa dobio to. Hvala, čast mi je, zadovoljstvo. Ne bih vas više zadržavao, hvala. Ništa, idemo na pregled dana, a mi ćemo ovo sad proslaviti.